Dobrodošli u novi klip. Clash Royale. Sada ćemo gledati Clash Royale. Znači malo ćemo zbog sam 2 balona 6. Znači na tom halte 14 sata, znači to je već skoro. Naravno da napadnemo. Neću biti teški. Boga neću. Trebalo sam mnogo prvo da napadnem. Evo ovog dati. Ovog 29.000 da. A ništa nije specijalno. Da znate, samo da znate. Ima samo jednu ugu. U klan da vidimo da li ima nešto. Nema ništa. Imamo baloni. To ćemo mi ljudi da napravimo veliku čudo. Koliko će da bijemo para? 100 nešto hiljada. Ljudi, ovo mnogo pare. O ljudi, šta smo dobili pare? Šteta što mi ne može stane. Samo još ovaj dva gora, ovo ovdje, i ovdje ovo. To tu. I toliko. A ne, ovo, prepravnika on ima, opa. Nemo da imamo. Goblini su najbrži. Jačarke, ali goblini su brži. Neće to završen. A baloni šago. Gledajte koliko smo pare dobili. 129.000. Znači mislim da će to sad da mi stane u klanu. Ne, klan. Nije. Nema veze. Tako sam ja dobio mnogo pare. Mnogo. Ajmo da nas dogradimo okrasicu. Znači ljudi, to što smo gradali da ostavimo. Da postavimo ovdje da se prave. I to je to ljudi, ovo je bio jedan kratak klip. Ako se svidio video, ostavite like, share i subscribe. Ćao!